Pozdravio ti u Beli, danas pričamo pardon, o igricama za jake računare. Prošli klip je bio za igrice za slabe računare, a sada pričamo igrice za jake računare. Prva igrica je Virtua Tennis 4. Znači, to je ono tenis ko volim i te gluposti. Mislim, ja volim tenis, ali nisu gluposti. Znači, ko voli tenis, Virtu, tenis četvorku. Onda idemo dalje. FIFA 2015. Znači, to je i 14. i 15. i sve te novije. Znači, ja nisam mogao sam samo do 2008. da pokrenem na moj kompjuter koji imao procesor 1.6, znači sve iznad traži či jak kompjuter, mislim nije jak, ali sad i kompjuter koji ima 2.34 nije jak. Znači sad nije jako samo ako imate 3.2 do 5. Onda idemo dalje. Znači, ko voli košarku, NBA. Znači, NBA je 14, sad ovo 15, ako je izašlo, ne znam, ne pratim košarku, ne mislim igrice. Onda 13 isto. Ja ne znam koji sam, 2003. sam pokretao na mojom starom kompjuteru. Znači, ni neka, od preko 2003. nisam mogao da je pokrenem. Znači, pa vi vidite. PES isto kao i FIFA, znači 2013, 14, 15, znači koju hoćete. Ja sam imao PES 15, odlično radi, znači prikazao sam i onaj klip neke igrice koje bi vam preporučio, tako nešto. Znači, ima slika, pogledajte, odlično. Onda GTA 5 kad izađe, još nije izašao, znači to sigurno. Onda GTA 4, to je već izašlo. Znači, igrica je onako, nije mnogo zahtevna, ali onako i treba da imate malo jači komp. Ne možete da igrate na kompjuter od pre milion godine. Onda ovi Need for Speed, ovi novi, znači, ne znam kako se beše zovu, ne znam, pogledajte neki drugi klip, ima ovi novi Need for Speed, znači nije bitno, znači pogledajte. Onda možete Need for Speed Nitro, njega možete, on je onako, nije ni za jake ni za slabe kompjutere, on je za negde između. Onda Far Cry, znači to je od jedinice do četvorke, znači sve je dobro, jedinicu nije baš, ali dvojka, trojka, četvorka, sve sam igrao, super su. Onda Counter-Strike, znači Black Ops i te gluposti, to nisam igrao, ali znam da je dobra igrica. Onda idemo dalje, Call of Duty Black Ops 2 i to, znači Black Ops i Black Ops 2, znači to su super igrice. Onda Battlefield 4, možete 4, sad ako postoji 4, valjda ima Battlefield 4. Znači, trojka je super, to znam. Onda Crysis, to je ona igrica što sam pokazao pucačina, znači da se pucate. Znači, možete bilo koji Crysis. Onda idemo dalje, znači onda Mafija dvojka. Ja nisam mogao da je pokrenem na 1.6 procesoru. Znači,
koje još igrice. Pa znači, to su neke igrice. Ne znam koje još igrice ima. Ima ih dosta, mislim. Imate i neke onako. Znači, nije bitno. Hitman 2, znači odlična igrica. Nju sam treba da kažem. I to je to. I vidimo se u narednom klipu, koji ne znam šta će da bude. Ćao!